Poštovani građani, molim vas da krajnje ozbiljno shvatimo situaciju u kojoj se nalazimo. Pre svega apelujem na sve nas mlađe da se nađu pri ruci starijim ljudima, svojim komšijama, rođacima, roditeljima i da im pomognemo da dođu do svojih životnih namirnica i do lekova. Mi smo u gradskoj upravi formirali call centar i imamo preko 100 volontera. Doći ćemo do svakog staračkog domaćinstva, a ajde da najpre mi obratimo pažnju na roditelje, na rođake i na komšije. Nema mesta za paniku, ali ima mesta i potrebna je međugeneracijska solidarnost i podrška. Na taj način ćemo lakše i brže prevazići ovu situaciju.